Acho que zato što mi je masna kosa od ulja, jebote ulje, Ne mogu mrtvo. da... Evo, evo. Lažeš. Ej, ko će već Tamara, moj brat, nema. Ovo, ej, Tamara, Pa sad, jesi. sad s ljudima pričam, ne jebu me žene ni 2% zato što mi je masna kosa. Stavio sam ulja nekog da mi poraste kosa, razumiješ dušo moja. Dobro. I nisam htio da perem, jer poslije pranja sam tek ulje stavio da mi se zalasci sakriju, razumiješ. Ja sam čuo da ti perfektno pjevaš, Tamara. Ali čekaj, otkud ti bako Dalena Čirća odjednom? Pa ja radim turneju uskoro, eto mene dole u Sarajevu. Može, bujrum, majke mi moji. Pa kad Eto, dolaziš u bila malo Sarajevo? u Tuzli, znaš kako su me ugostili tvoji, Bože, sačuvaj, Nuni, ja sam tebi 100 puta rekla, sam ti baš zahvalna za sve. Eto, čujete li moje Tamare? Tamara je moj brat. Kaže, Znači, evo Tareta odmah piše, Nunaro pozdrav. Jaj, odmah dolaziš, kakav si ti? Jaj, on prati sa jednog i s drugog streama da. i onda me i Alen ugostio i A evo gdje je me sad Alen malo Čirć? Možeš li mi ga pokazati? otišao je i A zašao što lažeš da je otišao? Što lažeš? A če, ko je to bio sad tu? Više se ruka miče. Alene! Alene! Dosta tu ruku, ba dole, jebim to usta Evo ona. Malena. Evo Seba! nas kod... Se, Jeste, jebim Nunija to na usta streamu. ona. Gledaj ga. Vidi moje majice, lutka moja lijepa. A čekaj sad, samo da Edvine, volim te, a Tamara. Šta bolo? Gledaj me, Nuni, ne pitaj me ništa. Šta? Smiješ da Ma pričaš? što, na guzicu bi progovorila, bog te, ma što to moš pričat? Ja ne, ona što se dere, to Šta? bi, moja majka, mene trpi, znaš koliko u streamu, mogu Uf. pevat, mogu se, ali što se ova dere, krv ti jebem, to ne moš, alo, ljudi odlaze moji, Pa ima ja, prodoran glas, brate moj. majka moja, to, znaš ti mene, ja mogu zapevat, hoću, volim, ali što se dere, majka kaže, gledaj sine, ti znaš, ja te podržam u svemu, nemoj ovo, šta se, ona što se može drat, to ti, ne do ti bog. Alen je moj brat. Kako te volim, Što može braco moj. žena? Mnogo te volim. Mnogo te volim, no nije. A Ej, če, zašto? Pa šta sad? Kao ej, sad kad majka mi... me gleda vamo. Majka te gledala pre 5 minuta, Mama, zabranio ti skoro. čekaj. Mama, zašto si ti na mom streamu, a ne na Nunijevom? Sam da vidim, čekaj. Mnogo... Mami, Nuni, ja Izvinite, se sam znam pročito koliko sam mene koment... boli. Komentar sam pročito. Čisto profi. Čekaj, čujemo te, Nuni, slušamo te, izvini. Čekaj, sam da poziv jedan obavim. Sam sekundu. Jao, Joj, Tareta sad će... zove. Neću, Niniku zove. nije Tareta, nego... Niniku zove da me ekspoza. Neću, kakav ekspoz, ba, jeste normalno, nije ništa. Sam sekunda. Čekaj, gdje mi ona... Zovem ovu prijateljicu, a ti... Alen. Dobro. Nije, da dok usro mene si ne ja, zove. jebote život, ja se usro isto. Dok ne zove nekog Govno mi mojih. zamrlo, jebote. A vidi Nije. kamera. Hajde, molim te, ja, valjda se javim. Ale ne, večeras sam premastan. Bogan, baš sam mastan večeras. I, znaš šta je, krenuo sam kosu uljetom. Nije uljem, već uljetom mazat. Ne javljam se ova prijateljica, jebote, kod. Sad me jebe, kopka me, koja Pa prijateljica. nema I veze, šta ja je teo? ne znam To me ja. sad muči, ubi me. Kunem ti Aj se. ljudi, ništa, ja završavam ovdje stream. A joj, mi Neće. smo i live na TikToku. Joj, TikTok, izvinite, zaboravila sam. Dođite svi kod Alena Ćirića na profil. Aj sad, Kaka bona, ne neš vidim ić ni niđe kako. ba. Čekaj Ja sad. idem, ja Ma ne mogu, ne, Nuni, ba ja ovo ne čeče. mogu A prije. čekaj sad. Jao, Alene, kako si u nezgodnu situaciju doveo. Volim te, Novosađaninu moj. Kako ja znam sad, ona ovde vrije, vrišći. Ej, ljubi te, Samo brat. jedno pitanje. Samo Malo jednom ću biti ovako, ti srce znaš. voli. Ja sam malo, ti znaš, nekad i umem Znam, da brate, budem i ti malo i neko svako tužan, žensko ali tvoje, sve kogod je se ukućo trudim. došao, bio je s Čekaj, tobom, dobro? samo jedno pitanje. Bio si gost. Da. I Ti bio znaš sam ko je ovde bio? iskreno, Ti znaš ko je ovde bio? Nije bio, izašao. nije Nije izašao izašao. da nije. E, Tamara će da izađe još u Nije ponovom izašao, nije sadu. izašao. Bez čakvice, ajde, nemoj mi molim da sad je... Znači, ti znaš, Jao, Nuni, ukanali ti mene, brat će da bote! ti osvetla obraz, molim te, Ukanali kako? mene!
volim. Alen je moj bratku, nemam se majkoma. Čira je moj brat. Znojim ko Pavarotti, znojim se ko Pavarotti. Baš ona došla, ja se znojim, bok te mazo. Čevape nisam ja osim. Ne znam, e, moraš je na čevape odvest. I onda streamu pa. Bolje da znam ja, nek sam smrljiv, nek sam ovaka prirodan. Tako je. Tako je. A ko ja što se derem? Što ja što se derem? Ima nekog Stojana, pominje stalno. Ko je Stojan? Neki njen TikTok. Stare! Nije onaj, šta si rekao? Ma ja se, ja njega znam. Neki Stojan TikTok. Čekaj da ja vidim gdje je moj... Ubi mene, ubi mene! Čekaj da vidim gdje je moj TikToker s naočalama isto zli. Taj mi je glavni. Koji TikToker s naočalama? Joj, sad ne... Šta je, ekspoza? A šta se usrela? Aj, aš, čekaj, aj pogledaj. Nedam ja tare, če, šta sad? Koji tare? Tare? Koji tare? Mi je slaba točka. Nemo. Kad tare, mali tare igra PUBG, pusti njega, vizi mi je za njega. Ne igra, igra, brate, Crab Game i GTA 5. Ne igra, pa... Ne igra PUBG-a. Prešao, brate, znaš kako trke, ali ne javljam se nikako. Ne znam šta je ovo. Tare, tu ne sekiraj se, niko se ne javlja. Hvala Bogu, hvala Tare, ljubite taški što se nisi javljati. Kakav si ti, Miš, Tare, kunem ti se majkom. Mišu jedan, da je kako drugo žensko... A vidite da ja sad nazovem. Pa, moli, aj nazovi ga, aj molim te nazovi ga. Ali znam da je tu, evo, pisao mi u čatu, kaj Nuni, neću se tebi javiti. Ajde, Tare, ako se ne... Evo, evo ga u čatu, kaže, Nuni, ne mogu se tebi javiti, zviri. Ajde, da vidimo od se tebi javiti. E sad, ako se ne javi, kazi... Ajde. Druga. Ajde, druga. Jer sigurno druga. Jeste. Ništa onda priča. Jao, ta, neće se javiti. Možda mi neki djazavi čuli. Slušaj me, Tare, ne budiš li sad javio, ja i ti smo godi. A zamisli, tebi se ne javi, a toliko ste se povezali dobrim ste odnosima. Aj, dobro, ja sam Marko. Evo, evo ga, evo ga, ka Nunaro, ti si moj brat, ja ne mogu da se javljam sad ni jedno ni drugo. A čekaj, šta on kaže sad tu i povezani, šta? Ko, ja i Tare? Pa to pa šta, ne kapi. Ja i Tare. Prijatelj. Šta povezani? Pa bili u istom hotelu. Pa evo gledaj poruke od mene i Tare, ta bok te. Kakav Tare, pusti mi to, molim te, ovdje si, sad si tu, man, gledaj, ovo ne možeš pozatvarat, šta je ovo? Pa dobro, šta, malo pišu, šta da je radi. Nunaro, brate, što sam ja tražena. Nunaro, brate, nije to to, nije to to što ti misliš, ja i Tamara smo samo prijatelji. Dobro, Tare, izvini. Pa to onda, se zna, pa da, to da, se zna. Da, vrati čoveka, pozovi onda ljudeska. Pa ja kažem, pa ja kažem. Pošteno, nema šta. Čoveka, svaka mu čast. Ali, brate, neću ništa da govorim, jer sam se s njom dogovorio da govorimo javno da smo prijatelji. Ništa, briši, je bilo briši, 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 Nuni, to ali da ne znam, briši to govno iz imenika onda, nemaj ni tu. Ovo, čekaj, ovo, u čemu se radi? Jesam, pa meni je Tare drug, pa jes. Prijatelji. Pa da. Brate, ja na faci vidim ona kad skaže Tare. Ide i osmije, slušajte fan Peđov, Tamarna, Breskica, Gusca, Sisa, naočale, miševi, stolce, slušalce, tastature, anđeli, šipčići, ringovi, spužve, kolačići, životnije, lavovi, tajgrovi, ljepovi, ne znam, nija, Tamarine. Tamara vam se zaljubila u jednog momka. Da. I njoj se sviđa, samo neće vama da prizna. Eto vam, Tamarina, ja? Smrčići, kako se... Čekaj, šta mi jedemo? Evo, kaže Sema Manija Čikago, Tare mi je, naj... Tare mi je drug je najveća laž. Arlutka, vidi kako mi slatko zaljubljeno. Alene, pogledaj joj te oči zaljubljene, molim te. Molim, Tarne, ali hoćeš kititi Jelku s njom večeras? Neće, nije kupio ukrase. Ima Alen ukrasa, ne skiraj se, uvijek je on pun toga, Tamara. Vidi mi, brata, nasvi se, znaš. Nisam očekivao to od tebe. Namiče, nisam očekivao ovo od tebe. Mislio sam da ćeš biti na mojoj strani. Ono, tvojoj ja sam strani, bolo! Ko će moj editovat kliko? Treba mu strekat, ono, pesmu. Treba... On mene još jebe. A ja, kako te ja jebem, govorim ti, bolan! A neće da ti ka... Alene! Alene! Neće da ti istinu kaže, bolan, ja ti govorim, malo ti oči otvaram, budalona, pazim na tebe! Pazim na tebe, oči ti otvaram! To je brat, e to je brat! Tako je, to je brat! Ja sad moram da saznajem! Čovjek jedan kroz tako jedan je, za mene, a ti si znači... Ti gledaj. Mi posvađala dva... Evo. Čekaj, čekaj, je ovo poruke jednog ljubavnog para? Nemojte me sad... Alene, s tobom priča ko zalivena!
samo serije, a ovako šuti kad je ova tema u pitanju. Je li moguće da eto, si toko... Eto ti. Astijat. Nema, to ja, ste... Tako, nema, bato, tako ti je to. To je mentalitet tiktokerski. Ja sam znao da je čovjek za mene, ali da viš kao je to ljudeskar, on je... Uvijek, ja sam znao, uvijek, napade ga na pravi Boga. Ovdje si, brate, strajkaj mi. Na pravi Boga, volim te, ma volim te, ja hvala te. Ti. Ovo ti neću sam... Otvorio nikad, mi oči, čovjek. Nikad, ljubi. Otvorio mi oči. Normalno, brate moj. Kako, čekaj, došla si mi u dom i kako... No ni, da te pitam, ko će ti editovat klipove idućih par dana? Da nemaš zrna sad... Pa šta to ti misliš da će Tare radi tebe mene ostavit, jel? Ma jesi ti normalna budalona? Tare, sa mnom već dvije godine, s tobom je dva mjeseca. Pa što pričate laži, ljudi moji, kad nije istina? Ma kakve laži, ba? Ma kakve laži, ba? Evo, ja pa mu kažem. Sad, nemoj sad, nemoj sad, mogu biti da izađem. Nemojte sad, ne, ne, ti skoro, isto prestani. Skoro. Ne. Tamarini, smrčići. Tamare, Tamara, Tamarina, smrčići. Tamarin, govorčić. Tamara se ljubila s Taretom u hotelu. Što mi ukleštilo mi se od nervoze? On šali s ovim izjavama? Bršljen mi ispo, jebem ti krv od nervoze? Od nervoze? Se vi šalite sa mnom? Šta mi priredi žena, krv ti jebem, poslije se šovekom brko... Šalim se ba, nije ovo istina, ovo samo čitam komentare, nisam ja ovo, bez zajebance. Ja i Tare smo jako... Gledaj, ajmo, evo sad molim, sad Tamara istinu govori. Ajde, slušam te, evo, izvini. Ja, evo, ovako. Ja i Tare smo se upoznali preko Discorda, to sam dobro znaš. I Tare je jedan, prije svega, predivan prijatelj i dečko koji je stvarno tu za mene šta god treba. Ko brat mi je. Dobro. I stvarno mi pomaže u svemu što mi je potrebno, tako da... Što a to što pomaže? Vi... Što meni neka pa brate, tebe, ko što znam svim? Što meni ne pomaže neka žena? Pa... Mogu ti pomoć kao i njemu, ja uvijek sam drugarica. Pusti ti priču. Ju, brate, ali ga vi zakomplikovali ste s ispadah, ja tu sad najgora. Da. Ju, Tare, šta nam uradi ovaj Nuni, brate? Au, kukulele. Tamara, bježi dok možeš, ja moram odmah da pobjegnem. Ništa, ne skiraj se, pa ja znam, vidi, ja znam da si ti toliko ono, zaljubljivije prirode i to, znam kako se ti zaljubiš, no, a zato ti kažem, znam, a stvarno ono lijepa je sve to. Jao, ja sam kod Nunija moderator, idem vidjeti komentare, pazite, blokirat ću vas sve. Sam došao, brate, čikovi na podu, sve, obrio si se dole, sa mnom nisi bio ni obrijan, provjeravao sam kad si pišao sa mnom, da, nisi bio uopšte obrijan. A ona, ne, brate, ja ona svaki 30 sekundi se čečeš po jajima, ja sam odmah skontu da se obrio. Pa da, nisam stavio ono, ništa. Ono to ništa, eto, nisi stavio ništa posle brijanja. Ništa, pa ja, ništa, kaže ti, brate, ma... Maknite ovu krištavu, baja, baja, veliki pozdrav za tebe. Znam, tako je, brate, zato ti kao, ništa, hajde, brate. E, slušaj, sad, normalno se pravko da ništa nismo pričali, ono, uletko, znaš, ono, napadaj, okej, sad, hajde, ljubite, brate, hajde, ljubite, brate, ništa. Bože, kako ja njih obožavam. E, hajde, čućemo se odo, brate, lajvat malo vam. Ajde, brate, lajvam, ljubite, brate. Ajde, čao, čao. Laži, simi, bato. Ništa, sutra, gledaj, ja sam sutra oko 12, vjerovatno. Hvala vam, pozdrav, može. Raja. Sa Tamarom može, pričamo. Može, ljubite, brate. Hvala što si zvao, e. Ajde, budi dobar. Ćao. Znam mi se njega, on se setio, evo te, mi smo se čuli mjesec dana, čovječe. Jel to naš producent zvao? Jeste. Ljubi ga, brate. Pa si, ljubi ne, ga, brate. Pozdravi mi ga puno, brate, kad se čujete čovko. Opet. Super. Ništa, bilo nam je drago da smo se sreli na Omeglu i to je to. Ma, čovjek je stvarno, gledaj, ne čovjek, on je ko brat kad gledam, ali svakom čast. Kako ja, gledaj kako ste mi slatki, evo. Tako. Baš ste ono, preslatki moj, Alene, brate, moj, brate. Ništa je to, vidi, Tamara je stvarno izuzetna djevojka. To je drug dobar. Ja i ti smo završili. Samo mi je krivo što nije bila iskrena prema tebi, brate moj. To mi je samo krivo, jer ona inače iskrena prema svima bila. Razumiješ? Sad ona je fata na patetku svoje mali djevojčice, razumiješ? Evo, ona se ispod šešira smije, okice su joj otvoreni širom. Evo ga, vidite, eno, trese joj se. Sluša. Po tebi, evo, iskreno pitanje. Ti me znaš, nemam dlake na jeziku. Sluša. Nisam neki ni pevač, nisam neki... Ti znaš, producent nisam neki... Producent jesi, dobro.
lepota, ništa. Ali imam dušu, daću ti na dlanu sveću krvi kako treba vamo svega. A ko te voli, a moja cijela porodica te voli, kad dođem tamo, gdje je Alen Ćirić, pitaj ga, zovi ga. Jel tako? Tako je uvijek. Duša ali moja. Ali znaš, sam mi reci šta je razlog. Ne sam pogrešio, ti si iskusniji, znaš. Daj mi savjet, molim te. Evo, kunem ti se, pišem, brišem, ne znam gdje sam, gledam korak koji mi je pogrešan. Da li sam se dao možda pogrešan? Tu ti je žensko, da. Sam ja, evo, šta pogrešno radi, evo vidi, meni se dlake dižu, brate, evo, meni se dlake dižu, ba. Ja sam tražim od svakog ženska, budi iskrena, ba. Pa isto, daću ti samo sve, mi reci, koliko god to bolilo, ba, iskrena mi budi. I hemoroidi mi proradili sa tuga, od nervoze. O, mene u ovom svemu, brate, nasmije, brate, ja ne mogu da vjerujem. Ma nije, pa znam, pa ti brate, si vjerujem, evo vidi, brate, meni oči pune suza. Sve na pozitivno, te, pa znam, meni pa sve na pozitivno. Meni oči pune suza, samo što nije iskrena bila, brate, ali ti si moj brat, ba. Ja znam, pa to i znam da mi misliš dobro, ja, nemoj mi zameriti, ja sam malo postupio negativno, jer... Ne češi se! Doživio sam tako. Ne češi se! Pa dobro, nemoj mi stajati na muku. Ne češi se! Ovaj, što se tiče tebi, izvini, ja brate, ja i ti smo srali puno. Tamara, možeš nam nešto reći? Nemam komentar. Aha, pa koji je to komentar? Rekao sam nemam komentar. Pa znam da nemaš, ali koji je komentar? Aha, lijepa s večeras, lijepo stoji ta rol. Neka, pustite me na miru, sasta me i rekli ste šta imate o meni, to je to. Pa rekli smo... Svoje ste mišljenje iznijeli. Pa rekli smo sve najbolje o tebi. Taj broj od mami. Možda sam malo, ljubomore, možda sam malo ovako van sebe, ali daj mi šansu, znaš da mi nije sve jedno. Znaš molim da te mu daj šansu, nikad i ja sam čubre. Evo i ja sam u dugo i stvarno ne mogu da ti objasnim svoje osjećaje. Ja prema ženama sam preosjećan. Molim taj, te, evo zvaću ja, reću izvinite na sve. Nema, nema, mogu već ja, me blokirao. Ma već me blokirao, ja već me blokirao. Ja ću javno reći, ja, daj Stojana, daj. Molim te, Stojana, če je Stojana, ja znam tog TikTok. Ona je Stojana, ona je Stojan, ona je Stojak, ono, znam sad ja. Pa daj, daj, nazvat ću, daj bro, ja ću ga napravit, ba, Boga, misli to ko da je moj frajer, ba. Izvin, ja mole, evo ja ću nazvat, sad ću Tareta nazvat, ba, evo, Jimmy je Tare. Evo, sad ćemo Tareta nazvat, stvar njegovog advokata ću nazvat, stan. Evo, zovem odmah njegovog advokata. Evo, sad ćeš vidjeti da nije to, to. Izvini se, moje ime, molim te. Neće ti se javiti jer je isključio telefon, neće se javiti ni meni ni tebi, ne brini. Ozbiljno. Mene blokirao. Blokirao me. Hvala. Dobro večer. Mene je vas. Ja radim, brate, ba. Jel tebi smiješna ova tema, izvini, bez Tareta? Pa nisam u toku, ba šta je bilo, ba vidio sam zadnje, ba nešto blokiruje, valjda, šta je bilo? Ja, brate, pa šta ćemo, možeš li doći do njega i kako? Što? Čekaj da vidim. A možemo, možemo, sad ćemo krijeti jedan broj. Hajde, molim te, pa mi javi, molim te, hajde. Hajde. Nemam ozbiljno običan. Dobro, ne. Guz papir, ali nije korišćen, nemam maramice ozbiljno. Može već se papir. Izvini, nemoj, molim te, sad. Što ti lažeš da je ugasio telefon? Plači. I trebaš plakat. Kad nisi iskrena prema muškarcu svom. Da, ja uživam u ženskim suzama. Da, plači. Plači. Plači, briši suze te svoje. Da, te lažne ženske suze. Sve su to lažne ženske suze. Ti misliš da ću ja pas na to?
Da, to ti, ako su tebe, ako ti, su tebe žene hvatale na lažne sube, ako da. Su tebe, ako lažne subove. Ti mali ni jedne, ni jedne mali. Ni ti, svi ste vi džubrado ovde općento. Da. Svi. Svi. Dažiš u guzni papir, džubre muško. A njoj sekunda, a njoj sekunda fali, ali dobro glumi, jebote, konj onaj. Pa vjeruj mi da... Mala, ej! Ali vjeruj mi da su krenuli plakat one njene, ba ode u čatu i to. Mala je jedan, mala je jedan kroz jedan, ej! Je, svi dio glumi, jara. A u, bura. Što ima potencijal? I svi... Ha, majke! Nego šta je onaj tare rekao? I to dođe, jara, noći... Ja bi ja nastavila, nego da nisi taj komentar bacio. Arneli, koji? A vidi on... ja i Nuni da se pozvađamo, pa ja bi se prije bacila s ovog prvog kata. Ali Arnel neći sve vrijeme govori, a što sa usmrdi. Mogu smrdi po pavarotu. Si skontao da se trola? Ma naravno. Pa jes, ba i on je ba tu, normalno. Ljubi vas, brat. Ne, odlično je ušao u glavu. Odlično, nema. Odlično. Evo, snimljeno, zapamćeno, to je to, braćo moja lijepa, ništa. E, ja vas volim, Boga mi, puno, oboje. I mi teza puno. Ljubim vas, nastavite, nastavite. Alen Čirić, braćo, Alen Čirić, Tamara streamaj na Alen Čirić, tamo kanal otičite, što ga, ako ga volite, normalno i volite Tamarcu. Ja vas volim puno i očekujem vas da se zajedno nađemo jednom, da sjedimo. Hvala. Da će Bog. Hajde. I reci Taretu da me odblokira. Molim hoću, hajde. Aj. Ćao. Ajde, čao. Dobar.